bad player. Oof. Ok, u cijelom waveu sam se enkrat zabio, tam neki na 3-3 da sam prvi sreći skosku stenu. Flap sam. Gače sam pa prišao mi ovo prvih 30%, zi se mi da brez fejla. Što se preostane hitro letim. Ok, drugi wave sam brez fejla. En fejl va celom noclip runu. Na tretjem wave sam. O, nisam čekao, čao tuk da. Ja, en fejl va celom levelu.